odlaze Partizanovi igrači, izgleda da zamole publiku da ne, povlače se u slačionicu jedni i drugi. Zajedno, da. Izgleda da će pražnjenje potrajati i zajedno se sada povlače u slačionicu i jedni i drugi, kao što su zvezdini igrači štitili da. Svoje kolege, to sada gledamo, to sada i, sa gledamo i sa druge strane. A kako smo i rekli, naoružajte se strpljenjem, ovo će sada da potraje.